Pitanje za Minu Vrbaški i Frana Pojasa diglo je sve učesnike realitija na noge. Njih dvoje počeli su da gaje simpatije jedno prema drugom, kao i da razmenjuju nežnosti. Mina, rekla si da si ti i zaslužila malo pažnje. Zašto se vas dvoje, napaćene duše, ne prepustite ljubavi? Glasilo je pitanje za Minu vezano za Frana. Ne mislim da smo napaćene duše, družimo se, prija mi, meni je super, odgovorila je Mina. Slažem se sa ovim što je rekla, dodaje Fran. Meni je mama rekla da ću da budem sa njim, otkrila je Mina Vrbaški.